Beogradska starleta već danima pokušava da smekša tvrdo srce bivšeg MMA borca, ali joj to ne polazi za rukom. Ipak nakon ovoga sve je moguće. Pavle Milevski Pablo napravio je pravi haos stavljanjem Anite Stanojlović za ovo nedeljnog vođu, a sada kada je u ruke stavio bezgraničnu moć na imanju u Šimanovcima, svi se pitaju koji su Anitini sljedeći potezi. Ono što je zaparalo uši mnogobrojnim gledaocima reality jeste zahtev koji je stigao na adresu mlade Kruševljanke. Naime, Anita je danas u prostorijama hotela otkrila Đedoviću da je Marinkovićeva molila da bude potrčko sa Krofakom. Znaš da me Maja molila da je stavim sa Stanislavom, rekla je Anita. Ma daj majke, ti šokiran je bio Marko. Rekla sam joj da ne znam da li će to moći, nadovezala se Stanojlovićeva. Ma ta priča zanima samo Maju, rekao je Marko kratko. Da li će se želje Marinkovićeve obistiniti, preostaje nam jedino da ispratimo večeras na ružičastoj televiziji.